Ćao, danas imam nešto totalno drugačije. U pitanju je moj prvi utisak vezano za jedan novi proizvod koji sam kupila i želim sada zajedno sa vama da ga testiram i da vam kažem svoj prvi utisak. U pitanju je maska za lice u prahu, brenda Coco Natural Cosmetics i u pitanju je ova relax maska. Mene je ovaj brend zapratio na Instagramu pre par dana, onda sam ja ušla tako malo da čačkam da vidi šta oni sve to imaju, pošto sam u posljednje vreme zaluđena sa prirodnom kozmetikom i stvarno volim sve te maskice da i ja pravim kod kuće. Koliko sam ja videla, imaju u ponudi tri maske za lice, detoks, relaks i čini mi se čoko, ali nisam sigurna. Link ka njihovoj Facebook stranici i ka Instagram profilima ćete u opisu, tako da možete sve to sami da vidite i da istražujete. Imaju i body butere, imaju i kao neke skrabove za telo, svašta nešto zanimljivo, u svakom slučaju pogledajte. Tako da sam ja naručila ovu relaks masku koja se sastoji, pazite sad, od lavande, znate koliko je volim, kamilice i gline. Što se tiče pakovanja, dolazi ovako u ovoj teglici staklenoj, 90 grama, i rečeno mi je da otprilike desetak puta može da se koristi, ali naravno sve zavisi koliko proizvoda stavljate, odnosno da li se pridržavate ovog uputstva pozadi ili ne. Ono što ovde piše, za jedno nanošenje koristiti jednu kafenu kašiku praška i dve, tri kafene kašike vode ili nekog biljnog ulja. Znači možete ili kokosovo ulje da koristite, možete i ružinu vodicu, to su mi isto rekli, tako da možete da birate. Ja sam ovde spremila običnu vodu. Dobro izmešati u maloj čini, da ne bude grudvasto, i četkicom ili špatulom naneti na lice, vrate i dekolte. Nakon 5-10 minuta dobro oprati s lica, koristiti jednom do dva puta nedeljno. Nakon skidanja gline može se javiti crvenilo, koje je posledica pojačane cirkulacije krvi i nestaje za 20-30 minuta. Zbog toga se jedan sat nakon skidanja maske ne preporučuje nanošenje bilo koje kreme. Masku mogu koristiti i osobe sa osetljivom kožom, jer je temeljno čisti, a koža postaje zategnuta, elastična i osvežena. Tako da to je to što se tiče ovog uputstva. Meni se skroz sviđa pakovanje ambalaže. Ja volim kada eto neko sam pravi svoj proizvod, odnosno tu prirodnu kozmetiku i kad ulaže u to, tako da plus za to. Da, inače ja sam ovo platila 490 dinara, znači maska je 490 dinara i poštarina mi je ispala još nekih 200 10-20 dinara. Ovako, ovdje imamo činiju, imam i ovu kao plastičnu, nazovimo kašiku, nije kašika nego merica. Imam ovdje vodu, imam i špatulicu i četkicu. Špatulicom ću da nanesem pa ću onda da razmazujem četkicom. Meni je ova četkica mala, ali jedina koju bih mogla da koristim za tako nešto. Tako da krenemo. Miris? Lavanda preovlađuje. Na kraju ću da zavolim lavandu, zaista. Stavit ćemo kašiku, ovo je jednu mericu. U stvari, pol ove merice ću ja da stavim. Ajde, dobro. I stavit ćemo prvo jednu celu ovu mericu vode. Dodat ću još malo. To izgleda trenutno ovako. Mešamo, mešamo, mešamo. Dodavat ću vodu ukoliko bude bilo potrebno, pošto je bolje tako da malo po malo stavljamo. Što se tiče ovih prirodnih maskica, ja zaista njih volim i ja inače i sama za sebe pravim te maskice. Ne kupujem. Tako da mislim da su odlična stvar. Osjeća se i kamilica. Joj, kako lepo. I uvek se obradujem kada vidim da eto, da su sve češće te neke prirodne maskice i ta prirodna kozmetika. Ono što sam samo ja htjela još da dodam dok ovo mešam, jeste da ono što su i naznačili naravno na ovom uputstvu, postoji velika verovatnoća da vam se nakon prvog korišćenja pojavi
pojavi to crvenilo ili da vam izbije neka bubuljica. I uglavnom su to znaci da vam se lice čisti, da vam se oslobađa od tih toksina. Ukoliko nakon drugog, trećeg korišćenja budu pojavljivale bubuljice, crvenile ili razne možda i ozbiljne iritacije, obavezno preskočite taj proizvod. Generalno ovo su sve prirodni sastojci, tako da ne bi trebalo da vam izazove nikakvu iritaciju. E sad, kada dobijete ovako jednu kompaktnu smesu, kao što je ova moja, pokazat ću vam. Još malo pa će da mi iskoči iz ove činije. Vidite? Naneću prvo špatulicom, pa ću onda da je... A možda ću ovako ujedno i da razmazim. Sad ćemo da vidimo. Inače, meni je ova špatula nova. Kupila sam je u Depil shopu. I ja uglavnom takvu špatulicu koristim za depilaciju. Miris je super, stvarno ono što me raduje jeste da se više nimalo ne osjeća vanila. Ne vanila, nego lavanda. Stvarno je prijatelj miris i skroz je onako opuštajuće, tako da uživat ćete. Mislim da je ovo odlično nedeljom da koristite, onako da se pripremite za radnu nedelju. Nanela sam masku i sačekat ćemo sada 10-15 minuta i da vidimo kako su rezultati. Kao što možete da vidite, prošlo je 15 minuta i umila sam se sa mlakom vodom. Ono što je moj prvi utisak jeste da sam previše smese nanela i nije uspela dobro da mi se osuši maska ravnomerno. Tako da savjet vam je da nanesete prvo malu količinu smese, lepo da je ravnomerno nanesete da bi se ona lepo osušila. Što se tiče iritacija, imam samo eto malo blago ovdje crvenilo, ali ništa alarmantno. I moj generalni utisak jeste da su ove maske fenomenalne. Koža vam je blistava posle njih, kao što možete to i da vidite i na snimku. Imate taj osjećaj zategnutosti, ali ne kao da vam je potrebna krema. Hidrirana vam je koža, ali onako nekako zategnuta. I što se tiče mog prvog utiska, moja topla preporuka za ovu relax masku, stvarno mislim da je odlična. Naravno, potrebno je da je koristim bar još 4-5 puta da bih vidjela neki napredak, ali prvi utisak fenomenalan, topla preporuka. Eto, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko imate predloge šta bih mogla sljedeće da snimim ovako, obavezno mi pišite. Mislim da je ovo skroz interesantno. I naravno, ukoliko ste probali neku maskicu ovakvog tipa, obavezno mi u komentarima napišite kakve su vaše iskustva, a mi se vidimo uskoro. Ćao!